Pa je li ima pravo Marko da otkine pola vrata? Kako se tako ljudi? Pa je li on došao dečko kad te svađao se s tobom, uzeo dečko i plaće, ja mu pričam. Kako ne bi pričao kad ga plaće? Što mu ne bi pričao? Rekao, prvo će se ovo. Ostalo, ma ne pričao tebi prvo. Pa nema veze ko je kome pričao, pričamo sad ja i ti. Nemoš sve gledati kroz ovo ko će kome šta reći, druže. Ima pravo svako da plaće. Ima pravo narkoman da skapira da je narkoman i da plače što je narkoman. Ne, sada setilo si juče Dejana i kaj se juče zbog Dejana? Nije setilo Dejana, druže, plače što noć budi, mislim, jes to ko glup je. Kako je vezima Dejan, da? Plače, brate, svako plače, vidi, sad ću ti opet reći, si opet reći, jeste. Moraš nešto u životu proći pa patiti za nečim, pa ostati taj bol, ostati to. Ti to ne imaš, sine. I zato si takav. To ti ne znaš. Pa znam. Ne znaš. Ja ti pričam da znam. Ja biram kako ću da se osjećam ovdje, šta ću ja da radim. Ne možeš da bira. E, ja mogu da bira. Emocije i kaša ne mogu da se sakriju. Ne možeš ja da biraš. Ja svoje emocije vrlo da on ima da pravo da je tamo da glumi sreću i da dođe da se raspače. Sanja i Marko se ganjali cijelu noć. Isto sam pričao i s njima. To je potpuno normalno, druže, kada nekog slušaš. Neko je nešto pričao, bolje se učeš, jeste tako, što treba ja da se raspravljam s tom. Ja je dva puta udario kontra, počeo se dere. Slušaš, dosta za 20 minuta, oče skinuoš mi došla ko nova. Šta treba se, da je zavrćem ruke. Znaš šta mi sad rekla Anita? Anita Sinović uče matore, ajde da me vodiš, ajde, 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 matora stavi čepu. Ja kažem, pa ti normalno, rekao, što to ne zaboraviš? Kao što ti mi, znaš šta mi je rekla, što ne zaboraviš ženu? Mrše ko pička ti, što ja ne zaboravim ženu? Mrše ko pička ti materina. Anita, obećala od mjesec dana kako neće pravi gluposti s matorom. Ja kažem, su obećala, dogovorili smo se, što ja ne zaboraviš, što ti ne zaboraviš ženu? E, to je fej, to je bezobrazik. Kogod je pokaže ovako ono ide, ovo se zaljubilo. Svesno da se sjebala, što ostavila Dejana. A bila je, je li bilo u petoj sezoni sa njim isto? Kako mama, druže, pa ti, pa. Na koliko se puta ljudi vraćaju staroj ribi, starom frajeru, pa imaju problem. Kako to ne možda ukapiraš, oče? Plus ovaj zatvoren prostor gdje živi. Nemoj biti tak, pre surov si za neke stvari. Ne postoje trenutno samo 50 ljudi. Pa dobro, evo su, neće ja spominje neke druge ljudi. Koje druge ljudi? Sad pa ja znam kako se ti kada. Pa neće te vidi. Viš kako si bezobrazan. Pa ne, bezobrazan, jesi te. Pa ti si prvi bezobrazan. Kako to veze ima sad? Znači ti kad plačeš, to su suze, ja kad plačem, to je kurac. To nije. Pa šta se, pa svaki ja... Jel ti biti podržavaš vezu od cara? Ne da li podržavaš, nego došla si ima cura i plakala. Jel ima pravo da plače? Da podržavaš vezu u komšije. Jel ti podržavaš nešto sebi? Komšije Zorana sa komšicom Petrom. Ne, ne interesuje. Šta te boli kurac? Pa to ti kažem. Koga je dužan sad koga da boli kurac? Zašto mi? Ne znam, zapažavim vezu. Ne pričam, glupo pričam. Da li devojka, pita. Da li devojka ima, stavi karakter kad radi takve stvari? Pa njena veza. Pa ti imao stavi karakter kad radi neke stvari? Pa njena veza. Pa ja te pitam. Ja sam imao jednu grešku u životu, jednu. Pa eto ima ona jedna. U četvorci, to je bilo moja. To je bila moja najveća greška. Ona, čekaj, ona u petici, ima pravo svako pogreši. Ko si ti da ljudima ne daš da plaču, čoveče Bože? Te ko je rekao da mi ne da plače, nego mi nije bila iskrena uopšte. Pa što ima veze da li je iskrena, da li je sebi plače? Jel ti Miljana bila iskrena kada je plakala? Juče? Jeste. A kako sad ova iskrena, ova nije iskrena? Ajde sad to kažem. Kako zašto ti to Miljanu ne vidim svaki dan da plače, a ovo vidim svaki ja, treći dan? Se raspali, kad se ja raspali, sam ja iskren ili nisam iskren? Ko plače svaki dan? Cura tamo glumila jako ribu, došla, rasplakala se cvili, pijana, priča, baljezga, nešto. Soslušao še, druže. Malo isplakala. Došao do mene kada. Bon Aleks ne voli. Nije bio. Ma biti sustri, ono što ti objašnjava. O, budi sustri, budite realni, malo. On dobar sustri, mi se ne budi. Pričate o velikoj, ja na mnogo pati o velikoj ljubavi, aj ne zemavajte. Moj brat. E, znaš kad bi ja plakao zbog osobe koja mi radi stvari, koja mi radi, koja ne ponižave, koja me moj brat, da je u nekog zaljubljen i da je dobar stek. I ja bi, e, baš ja ne bih srao po njemu u životu. Srao bih. O, baš ne kako se ne. Ako se meni ne sviđa, meni se ne sviđa. Ako se meni ne sviđa, to osoba ne sviđa. Mislim, šta ja sad imam? Ali neće, nisi realan. Nisi realan. Iz animoziteta prema njoj ti govoriš da nije iskren. Ja nemam animoziteta, nikom nego je realan. Nema stav i nema karakter. Ponižava se, dečko je pljuje. Jel majte doživljava? Jel tijelo doživljava njene slomove? I ono mu je prešao. Kad može, on ne važi. Ali realno, samo sekund. Ali sekund, ona se ponizi. Što te je ljubav? Bitnija mi je moja majka za bilo ko. Ona se ponižavala, ali... Ona je jedina koja je prelazila preko neke stvari. Ni jedna nije. Pa što podržava glumicu? Pa ja ne podržavam koga, ja podržavam mene, niko nije. Nerite se kudom. Ako su drugi ljudi prelazi, to podržavaš? Ko? Ja nikoga nisam podržao, nikada. Koga sam ja podržao? Prvo da... Koga sam podržao? Ime i prezime, kažu. Koga sam podržao? Pa koga sam podržao? Ja ste mi rekao prekrenem i prezime. Jasno vidi, samo reality. Moraš argument da imaš. Sa mnom reality. Moraš da imaš argument. Ne.
ne snimam argument. Moraš da imaš argument. Ne možeš da kažeš da ja podržavam, ja ne podržavam Janju. Ne podržavam ni Dajdu, ni Sanju, ni Marka. Ne podržavam ni Janu što radi. Ni Milicu što radi. Neco. Pa podijavam. Evo, ne podržavaš Sanju Marku, ali Sanju iskreno će plaću. Ako ne. To je neko tvoj. Ja što to ne znam. Zašto misliš da nije? On usus njeba. Zašto misliš da nije? Ti sum to. Zato što stalno to radi. Što je bezobrazo. Pa može, nema veze ako stalno radi. Nema veze. Ali sad tu da napiču toliko o emocijama. To plakanje i sve to. Ja veram da su oni zaljubili jednu drugu. Možeš ti da plačeš u sinu. Ali mislim da neke stvari radi na silu. Možeš ti da plačeš u sinu. Ne, ja ne mogu. Ne mogu ni ja. Možeš ti na silu da plačeš. Ne može, ne možeš ti. Ne može niko, mislim niko. Ja pričam niko. U njenom stavu i karakteru, da joj treba da bude plače. Najbitnija. Svataš, to ne priča. Ja treba da kažem, a znači treba da pustiš da se kanali dalje, da ide dalje, da kanali se smuzava dalje. Plače. Nešto plače nego što pati zbog nekoga koje možda i ne zaslužuje. Ima pravo da pati, da je te i pljuje, ponižava i opet će mu pređe preko svega. Sad je ispala. To su sve žene radile. Pa jača emocija tebe, možda da nešto otim. Ako imaš emociju, ne može emocija ti nastane preko noći zato što ti on rekao ti si mene napao što ne znam ko je Moka Slavnić. A nisam te napao nego sam ti objašnjavao. O Bože me sačuvaj se to, ali je bitno bilo da znam ko je Moka Slavnić. Daješ mu kadar, bre, brate, pusti ga. Slušaj sad petu. Jebote, čovek. Moraš da znaš ko je Moka Slavnić. Ja nisam znao, nije mi. Još je turača. Dobio kadar od njega. Kad je ušao Zvezda, nisam znao ni ko je Zvezda. Čekaj, druže, šta ja to čujem, bre, jebote? Što ti ljubiš sa Šarmeni, jebote? Nemamo naš kadar. Ne, nisu deci peca. Stvarno, brate, kako... A, neci peca. Žana, ti znaš? A, ovo je rovac, ovo je. Ti to znaš? Ovo je klizeći. O, dobro, da. Ovo mi je ništa. Verujem, verujem.